Iako zimska sezona još uvek nije zvanično počela, Kopaonik je već sada idealna destinacija. To što nije bilo snega nije smetalo, čak je i godilo Viktoru Turickom koji je trenirao, ali i odmarao na krovu Srbije. Prvi vikend decembra bio je rezervisan za Magic Night u hotelu Grand, u kojoj je održano nekoliko revija, među kojima su modele nosili manekeni, ali i novinari i poznate ličnosti. U backstage-u nije bilo muške suete, pa su momci jedan drugom pomagali oko detalja. Ovo je moj stajl. Ja je pitam, je mi lepo stoji ona... Ružac, ti hoćeš namjerno da ja budem kriv nešto.